Ako Bog da, izlazimo. Šta očekujete od ovih? Ma, bit će tjesno, ali idemo. Pa šta bude. Hvala vam puno. Izađite svi na izbore. Uradite ono što vi želite. Ja šta ću ako Bog da? Šta očekujete da će se desiti na ovim izborima? Šta očekujete? Pobjeda, pobjeda. Da, izlazim. Svakako. Pa očekujem promjene. Hoću, hoću. Ako Bog da. Šta očekujete od ovih? Sve najbolje. Sve najbolje da bude omladini, a i nama starijim, penzionerima. Naravno. Obavezno. Šta očekujete od izbora? Očekujemo da će ovi izbori donijeti boljitak za naš kanton i naš grad. Normalno. Šta očekujete? Pa neko će pobijeti. Svakako. Šta očekujete od ovih izbora? Očekujem da se izabere vlast. Ako Bog da. I šta očekujete od ovih izbora? Pa ja očekujem boljitak uglavnom.